Ćao ljudi, evo ovako, znači, pitali ste me u vezi podrške umetnicima, evo ja ću vam kažem, pa ja pružam podršku na mojim profilima i kanalima svima koji su nekomercijalni i svima koji su umetnici, jel? Tako da, u principu, to je ono što ja volim i to je ono što ja najradije radim. E sad, naravno, i komercijalnima umetnicima ili reklamama i tako, naravno, pružam podršku, ali o tome se dogovaramo nekako drugačije. Tako da, nije problem da ja podržim neku manifestaciju ili da podržim neki kulturni događaj ili neko kulturno udruženje ili kulturni centar ili turističku neku organizaciju, zato što sve je to tipa nekomercijalno, barem ja smatram da je nekomercijalno i da je od društvenog značaja da to bude, a tipa prodavnice, neke kafići i tako dalje, reklame, znači to da, ali se o tome dogovaramo malo drugčije. Moguće, naravno, ali znači ne mogu ja da podelim vaš post koji je vezan za neku prodavnicu kad je to komercijalni post. Ne mogu ja da podelim, znači, ne znam ni ja šta, što god je komercijalno. Ono što je nekomercijalno i vezano je sa umetnošću, to naravno da ću i da podržim i da podelim. I tu nema dileme nikakve. Znači, sutra imamo predstavu koja će biti za decu i divna je i ulaz je slobodan. I naravno da to treba podržati i to će biti i na mojim profilima i kanalima, znači to nije problem. Ali kažem, sve što je tipa komercijalnog karaktera, znači gde ja reklamirajući nekoga pravim njemu nekakvu korist, da bude vidljiv, viralan ili tako dalje, to može, ali se o tome moramo dogovarati na neki drugi način, a ne ono samo je ajde podeli mi i to je to. E, to je to, aj čao.